Christian Juan, Colt, Rico, Dennis i Piketty. Ne veze, ali barem je Brawler usred klipa, znači usred klipa. Znači, sad ćemo igrati još par gamova i uskoro će izaći novi video i sad da vam kažem nešto, meni su izbrisali neki videi, ne znam zašto, ali dobro. I sad igrala sa Piper, napokon da sam je dobio. Znači ja dugo nisam dobio Brawlera, znači nakon 3-4 mjeseca sam ga dobio, evo ubili me već. Ništa, pa jesam i ja tek dobio. Još jedan mali boksić, da zaradimo u 7 ovih kojsića. Ide. Ne znam sad da li ga napadnem Bibi. Ok, dosta je hitana. Opet, ali sad čekat će me. Jer se ta nubara samo hoće kampat. I brate, ja sam fulova. Lijepo sam fulova. I ovo, brate. Ajde, postavit ću bombe. Fail. Oprostite što pričam jako tiho, ali jer mi svi spavaju, pa ne želim biti na glasom. Ja inače automatski ovako a nekada idem ovako kao mi se pokaže ovaj njezin mail. Idemo ovo. Kad idete ovako ono će vam skinuti, a pogledajte sad ovo. Kad se približite ovako, ono će se moći skinuti. Znači ono je ovako za balanci, to vam preporučujem da koristite za podnu. I sad
da im što čuvamo, 17 kosa, roza, Daryl i 2 tiketa. Veze, i to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da ste uživali, ako jeste, stavite like i mi se vidimo